Direktor javnog preduzeća Srbije vode Goran Puzović je u razgovoru sa gradonačelnikom Pirota Vladanom Vasićem definisao dalje zajedničke aktivnosti na sanaciji kritičnih tačaka na vodotokovima u pirotskom kraju. Dobra vest za žitelje Pirota i Pirotskog okruga je da se voda povlači u svoja korita, rekao je Puzović i dodao da su sve reke u opadanju, a ekipe su i dalje na terenu. Mi smo sada svi na terenu i naš zadatak je da sve ljude koji su bili iseljeni u ovih prethodnih nekoliko dana što pre vratimo u svoje kuće. Izvode se hitni radovi u nekoliko gradova sa idejom da te slabe tačke koje smo uvidjeli i one delove sistema koji su negde pretrpili neka velika oštećenja vrlo brzo zatvorimo da bi neki novi poplavni talas dočekali spremni. Očekujemo da u narednih nekoliko dana sve te radove završimo, a da na sednici Republičkog štaba koja se očekuje nekoliko narednih dana, ja ću izneti posle ovog obilaska šta su neke potrebe kompletnog sistema, tražit ćemo neka nova sredstva koja će vlada, nadam se, izdvojiti, da sve ove stvari koje smo negde prepoznali, kojima možemo da stepen bezbednosti podignemo, da negde u toku prolećnih letnjih meseci zaokružimo. Što se samog Pirota tiče, zahvaljujući dobrom radu i gradonačelnika lokalne samouprave i sistema u prethodnih nekoliko godina, Pirot je zaštićen, nismo imali neka velika oštećenja. Ono što smo prepoznali kao neke slabe tačke, dogovorili smo se da u narednom periodu radimo zajedno i na regulaciji, popravljanju nekih oštećenja regulacije kroz sam grad i na rešavanju ovih pritoka jedne i druge i treće i sve one slabe tačke koje se pojavljuju, pokušat ćemo da nađemo sredstva i da te tačke otklonimo. U nekoliko narednih dana moji inženjeri će se javiti ovde gradonačelniku i njegovim saradnicima, izaći će na teren, definisat će probleme i ići ćemo zajedno njihovo rešavanje. Puzović je sa saradnicima obišao tokom dana i ostale opštine Pirotskog okruga. Što se tiče Dimitrovgrada, tamo imamo 2-3 velika oštećenja, imamo i u prekidu neku fekalnu kanalizaciju. Mislim da ćemo u nedelju završiti te radove, tako da ćemo taj deo zaokružiti. Što se tiče Bele Palanke, tamo smo imali vodu nekoliko, ostale iza leđa, ta voda je sad ispumpana. Danas smo obišli sve te radove, povlači se, tražimo još neke pumpe za neke male džepove koji su ostali da i tu vodu izvučemo. Eto, to je ono što i tamo smo dogovorili da radimo još neke radove na samoj Nišavi i na dve pritoke koje ulaze u Nišavu, da te probleme koji su prepoznati rešimo. Što se tiče Babušnice? Što se tiče Babušnice, tamo idemo posjeti ovde Pirotu i vidjet ćemo šta je njihov problem. Znamo da nešto ima oko vodosnabdevanja što je pokidano i to ćemo se dogovoriti na koji način ćemo najbrže da rešimo. Gradonačelnik Pirota Vladan Vasić je ovom prilikom naglasio da se procenjuje situacija kako bi se slabe tačke otklonile. Postoje vodotokovi prvog i drugog reda i zato je neophodna saradnja vodoprivrede i lokalne samouprave. Svi smo na istom zadatku i ta saradnja, kao što vidite, postoji. Mi smo na mostu na reci Bistrici koji treba da se podigne u nekom narednom periodu jer predstavlja neku vrstu male brane kada se voda podigne dosta, a naravno to usporava kretanje vode i to se odražava i na viši deo naselja Rogoz koji je ovom prilikom postradao, najviše jer nismo stigli da uredimo taj deo kanala. U nekom narednom periodu dakle treba urediti taj deo kanala, treba razmišljati o provođenju Rogoza u reku Nišavu i naravno otkloniti sve ove slabe tačke na vodotokovima prvog reda, dakle na Bistrici i na Nišavi, najpre kroz ona sela gde se ukazalo da je Nišava mogla da ugrozi stanovništvo, dakle veliko selo, Mali Jovanovac, Krupac i tako dalje i tako dalje. Minulih dana angažovali smo mehanizaciju, svi članovi štaba bili su na terenu. Zahvaljujem se lokalnom stanovništvu na angažovanju i pomoći, ali i javnim preduzećima, rekao je Vasić. Pet ekipa vodovoda je stalno na terenu i sada su na terenu. Pomažu u ispumpavanju vode iz ugroženih kuća. Komunalac je radio dezinfekciju i deratizaciju ulica i dvorišta, podrumskih prostorija, istakao je Vasić. Mi smo preko štaba za vanredne situacije organizovali podelu nekih pomoći kao što su čizme. Tigar Tajers je danas uplatio 1.000.000 dinara na žiro račun za posebnu namenu za otklanjanje šteta od poplave. Uplatit će nešto i naša javna preduzeća, izdvojit ćemo mi stalne rezerve i naravno neće to biti kompletna nadoknada štete, ali će biti adekvatna pomoć za sva ona ugrožena lica koja su pretrpela štetu što zimnice, što nameštaja. Radit će jedna komisija koja će obići sve to i u narednim danima ćemo proceniti koja vrsta pomoći prema kom domaćinstvu je najadekvatnija.
Puzović je ovom prilikom rekao da su visoke brane od 9. do 12. januara zadržavale veliku količinu vode i na taj način smanjile poplavni talas. Brana na Zavojskom jezeru je u ovom periodu zadržala preko 22 miliona kubnih metara vode. Podignut je nivo akumulacije za 5 metara i zadržano 20% vode koja bi protekla nišavo.